jer život je kratak, previše kratak da bi se stalno nervirao. Pa ne znam da li vidite ovaj Sibir, fenomenalno veče kao što je bilo fenomenalno jutro. Evo za nešto malo više od 11 sati, nešto malo više od 900 kilometara. To je odličan prosek, preko 80 na sat sa sve stajanjima. To je svemirski brzo za ovo putovanje. Zaboravi na to, problemi kod kuće, zaboravi na to što bilo. Za 1,5 kilometara skrenite desno. Aha, stižemo! Zaboravi na to, zaboravi sve sad i igraj prljavo. Ako sam se zaleteo, mogu i do Hobarovska da dobacim. Da. Skrenite desno. Planiranje je zakon za sve lenje tamo koji samo sednu i voze. Teško da to može u Sibiru. Celu noć i celi dan. I evo, tako završavamo polako današnju etapu. Idemo sada nađemo smeštaj. Dosta za danas. Zaista dosta, 910 km u ovom trenutku, još 10-ak. Odlična vožnja, zadovoljan sam.